Hvala ti, Jovana. I ovog četvrtka vas vodimo u zemlju roditelja. Danas govorimo o porodici. Šta svako od nas može da uradi kako bi imao skladnu i srećnu porodicu? Kroz igru, pesmu, ali i razgovore potražit ćemo odgovore na ova pitanja. I kroz zemlju roditelja vas vodi naša koleginica i trudnica Sunčica Maksimović, ali i naša draga Sofija koja će vrlo brzo da stigne i do Sunčice. Porodica je sve i porodica je svet. Sa našim malim i velikim gostima danas govorimo o tome kako do skladne, srećne i povezane porodice. Ako decu pitate, odgovor je uvek u igri. I zato ćemo današnje druženje započeti igrom. Sa nama su naši najmlađi i najslađi gosti. Sofija, nju ste već upoznali, Nikola, Anđelka i Biljana Radović, njihova mama i master vaspitač. Studio smo pretvorili u igronicu i nestrpljivi smo da vam pokažemo šta sve naši drugari znaju. Drugari, dobro jutro, dobrodošli u zemlju roditelja. Dobro jutro. Nikola, ti imaš 5 godina, jel tako? Jel znaš da mi kažeš šta je porodica? Pa to je jednim imenom roditelji i deca. Roditelji i deca jednim imenom. Divna definicija, bravo. A jel znaš da mi kažeš zašto mi volimo našu porodicu? Tvoja seka imala jako lep odgovor. Anđelka ima 3 godine. Anđelka, šta si mi rekla? Šta vi u vašoj porodici najviše volite da radite? Da se ljubimo. Da se ljubite. Divno. A kako provodite vreme? Kako najviše volite da provodite vreme kada ste zajedno? Da planinarimo i da jašemo konja. Da planinari? Da kampujemo. Bravo. Jeste li skoro bili na nekom putu, na nekom izletu? Da. Svi zajedno. Ispričajte mi, molim vas, kako je bilo? Lepo. Gde ste bili? U Bosni. U Bosni. Šta ste sve radili, Anđelka? Šta si radila? Ste jahali konje, to sam čula. A šta ste još videli od životinja? Pitla. Pitla? A još? Neku kozu i to sam čula. Bilo je zanimljivo baš, jel da? Biljana, evo, drugari su nam malo ispričali. Kažite nam i vi, rekli smo porodica je temelj svega i zaista je tako, to nije fraza. Kako vi u vašoj porodici se trudite da ojačate zajednicu, da imate te neke skladne, srećne, zajedničke male rituale? Pa u principu to je za svaku porodicu isto. Da bi porodica bila jaka, da bi porodica bila srećna, potrebna je i emocionalna, fizička stabilnost celokupne porodice, zatim pažnja, briga, to je pozitivna pažnja, da se daje dosta nežnosti u porodici, zatim potrebna su takođe i neka pravila koja su fair, koji se svi čvrsto držimo u porodici. Takođe, deca posebno vole i rutine, zatim potrebna je tu i neka pozitivna disciplina i generalno pozitivno raspoloženje u celoj porodici kao interakcija sa drugim ljudima, bilo da su to vršnjaci, bilo da je to rodbina, prijatelji, roditelja i tako dalje. I naravno dobra komunikacija i iskrenost i između partnera, a naravno između dece i roditelja. Vi ste i mama i vaspitač, pa nam možete iz obe uloge dati odgovore na ova pitanja. Zašto je i koliko je deci zapravo igra važna? Znamo da igra detetov najvažniji posao. Vidimo da su naši mališani ovde vredni i da vole da se igraju. Koliko je igra značajna za decu, ali koliko je značajno da se roditelji igraju sa njima? Generalno, igra je deci sve. Kroz igru se deca razvijaju. Ona kroz igru razvijaju i svoju finu motoriku, krupnu motoriku. Razvijaju i svoje govorne sposobnosti, neke fizičke karakteristike, brzina, spretnost, okretnost. Pripremaju se za školu. Recimo, deca kada nešto lepe ili kada, ne znam, povlače neke linijice, ona se pripremaju za školu. Za olovku, zapravo za držanje olovke. Za pisanje, da, ali to se sve radi. Evo, recimo sad, dok on nešto lepi, on vežba tu svoju finu motoriku, dok ona, na primjer, seče makazama. Isto se priprema za to početno pisanje i da ruka može da radi različite položaje, jer pisanje je opet neka kompleksna radnja i nije samo onako jednostavno uhvatiti olovku i pisati. Nama odraslima jeste, ali deci nije i zbog toga je generalno važno da se igraju i da sve to rade kroz igru
i da te neke svoje obaveze ne shvataju kao neku kaznu ili nešto tome slično, kao neki zadatak, već da sve shvataju kao neka igra i da to prosto postane njihova rutina i te neke, ne znam, obaveze koju oni imaju, da slože ujutru pidžamu, da rasklone za sobom i tako dalje. To su neke, da kažem, svakodnevne stvari koje ne treba da predstavljaju deci neku kaznu ili da oni budu tužni što to treba da rade, već prosto da je to neki svakodnevni deo života i da tako to i prihvate. Imate li za nas još kratko da nam kažete neke predloge za aktivnosti šta da radimo sa mališanima kada smo kod kuće, šta napolju, a sve u cilju da jačamo zajednicu i da budemo što više zajedno? E pa eto, imamo naravno dosta predloga. Ja imam jedan Instagram profil, zove se Biljana aktivnosti za decu. Tamo dajem predloge baš roditeljima koji nemaju ideje kako da se igraju sa decom, šta da naprave, delim i neke besplatne materijale. Šta biste nam sada izdvojili od savjeta? Ali eto, izdvojila bih recimo sad, evo ide lepo vreme, pa da deca provode vreme na planinarenju, u prirodi, da kampuju sa roditeljima. Prosto to neke zajedničke aktivnosti u prirodi gde leti vežbamo najviše te fizičke karakteristike, brzinu, spretnost, okretnost i tako dalje. Nikola, šta radiš trenutno? Lepim. Nešto si isecko i sada ćeš to da zalepiš. Dobro, Anđelka, šta ti radiš? I ti si nešto seckala, je li tako? Ne. Nešto lepo pripremaš, neki kolaž ili? Ne seckala. Nisi seckala, tek ćeš da seckaš. Nešto su mi danas tihija, inače ne zaklapaju. Nema veze, drugačije okruženje, važno je da se oni igraju i da se lepo provode. Mnogo vam hvala što ste bili naši gosti ovoga jutra. Naročito hvala Sofiji što je bila ovako mirna. Nikola, Anđelka, hvala vam što ste ulepšali nam program ovoga jutra. A Zemlja roditelja dobila je na poklon pesmu od jedne nastavnice srpskog jezika iz Beograda, Šane Mladenović. Kako nam je rekla, ona nema decu, ali ona i njene kolege redovno prate Zemlju roditelja i tako se pripremaju za najvažniju ulogu. Da čujemo pesmu. Sve što bi želeo znati o bebi, mami i tati, piši nam i mnoštvo sjajnih ideja, dobit ćeš u Zemlji roditelja. Četvrtkom na RTS-u roditelji zna se gde su, kraj malih ekrana na pitanja sva, odgovore daje Sunčica. Hvala još jednom autorima na ovom divnom poklonu za naš program, a mi nastavljamo razgovor o porodici. Zašto je ona temelj svega? Kako do skladne i srećne porodice? Šta svako od nas može uraditi da kod kuće bude dobro? Odgovore zna Smiljana Grujić, psiholog, psihoterapeut i koordinator programa za roditelje Podrška neperfekcija u fondaciji Novak Đoković. Ukoliko imate neko pitanje, možete nam pisati na Instagram stranici Zemlja roditelja. Smiljana, dobro jutro, dobrodošli. Dobar dan. Šta nam možete reći za početak? Kakve su nam porodice danas? Pa evo odmah da kažem, povodom toga što ste rekli da ja znam odgovore na sva pitanja, bila bi mnogo srećna da znam odgovore, ali ne znam, ali mogu da odgovorim na to pitanje. Pa porodice, uglavnom što se tiče roditelja, roditelji i danas, kao što su i pre, žele isto. Žele nekako da podstaknu razvoj, da učine da deca budu dobri ljudi, da ih podrže u onome što oni ostvaruju. Međutim, pošto je porodica mikrosvet društva i preko nje se prelama sve ono što društvo želi da prenese i na decu i na roditelje, onda često to okruženje, taj, da kažemo, mikrokosmos utiče na to, utiče na porodicu da je ona nekako sada promenila svoju funkciju. Živimo u potrošačkoj kulturi, ujutru čim se probudimo, zatežu nam se nervni sistem i nude nam se razne stvari koji te kako utiču na porodicu i to okruženje u kome je porodica, društvo, komšiluk, mediji, utiče da porodica nije ista kao što je pre bio. Jedan, verovatno, onda vaš savjet bi bio kada ustanemo ujutru da ne palimo odmah medije, da ne čitamo vesti, da ne gledamo odmah internet, nego da se malo više posvetimo jednim drugima. Pa, suština porodice koja unapređuje svoje odnose, a odnosi su najvažniji u jednoj porodici, bilo da je ona jednoroditeljska, bilo da je kompletna porodica, ključ je u tim odnosima. Da bi se odnosi razvijali i da bi se unapređivali, važno je nekako da budemo posvećeni. Danas imamo malo vremena da budemo posvećeni. Jako je važno da se vreme
koje roditelji i deca provode zajedno zaštiti. Zato što u tom vremenu treba da se pozabavimo i sami sa sobom i jedni sa drugima. I to što ste vi rekli, kako je važno da kad ustanemo, obično ono što se dešava, svi gledamo telefone, danas i deca takođe, i jako brzo vreme, imamo relativan doživljaj vremena, vreme za čas proleti i mi nekako ne uspemo da iskomuniciramo važne stvari, a ono što je važno za porodicu koja unapređuje odnose, tako da kažem, bitno je kvalitetno vreme provedeno sa decom, bitna je komunikacija, bitno je zajedništvo, sve ovo što je rekla ova porodica i što su rekla ova dečica, to je važno za jednu porodicu. Napomenuli ste da su odnosi važni, možda i najvažniji u porodici. Kako do srećne i skladne porodice? Gledajte, sreća je isto relativan, da kažemo, pojam. Ali može, srećna porodica je ona porodica u kojoj se zadovoljavaju potrebe članova te porodice. Tu se ne zadovoljavaju potrebe samo dece. I roditelji zadovoljavaju svoje potrebe. Ukoliko roditelji ne brinu o sebi, onda teško mogu da budu dobri roditelji svoje deci. Srećna porodica vodi računa o emocijama i roditelji o svojim emocijama. Isto tako roditelji razgovaraju o osjećanjima sa svojom decom, ne stavljaju ih ispod tepiha. Zdrave porodice, tako da kažem, ništa ne stavljaju ispod tepiha. Zdrave porodice otvaraju priču. Zdrave porodice uče decu kroz primere. Naravno da uvek se dešavaju nesporazumi i ne postoje savršene porodice, niti savršene porodice trebaju deci. Ali suština jeste da sve ono što se dešava u tim odnosima se živi, ne da se priča samo o tome, jer često se jedno priča, a drugo radi. I onda nastanu određene poteškoće u tim odnosima što se tiče porodice. Kažu da bi nam bilo lakše da odgajamo decu kada bi ona imala samo uši, a ne i oči, tačnije kada bi nas samo slušala, ne i gledala ono što radimo. Upravo to kažete svi, mi smo primer našoj deci. Važno je da budemo dosledni onome što govorimo i da bude isto kao i naše ponašanje. Tako je, da budemo što više dosledni. Nikada ne možemo biti baš 100% dosledni, jer to je preveliki zahtev za roditelje, a prosto i čini ih malo i nervozni ako bi sad morali da budu 100% dosledni. Ali da se trude da u što više situacija budu što više dosledni i da nekako kroz taj primer pokazuju deci da su nesporazumi sastavni deo života, da se oni mogu rešavati, da su emocije sastavni deo života, da se njima može upravljati, da porodica bude jedno sigurno, bezbedno mesto gde deca znaju da mogu da se oslone pre svega na svoje brižne odrasle osobe i gde znaju da sve ono što se dešava i sa vršnjacima i sa nekim drugim članovima mogu da podele sa svojim brižnim odraslima. Pretpostavljam da ste sada namjerno rekli brižne odrasle osobe, a ne roditelji, jer nemaju sva deca tu sreću i tu mogućnost da odrastaju sa svojim roditeljima. Koliko su te brižne odrasle osobe važne u životu dece ako roditelji nisu tu? Da, uvek je važno da porodica ima i neke dobre odnose sa članovima porodice koji mogu da budu substitut na neki način, znači po znakima podrška za roditelje. Tetke, stričevi, bake, deke i tako dalje. Jer bezbednije rastu deca kada se uključi taj širi kontekst koji nekako deli iste vrednosti i koji zajedno podržava porodicu da ona ide u nekom smeru. Danas se to dosta izgubilo. Mada ono što mogu da kažem da je dobra vest za naše podneblje, da toga ima još uvek, ali treba to takođe da se neguje da bi porodica bila stabilna za decu. Kada govorimo o podržavanju porodice, fondacija u kojoj vi radite, fondacija Novak Đoković već godinama podržava porodice i pročitala sam podatak da je kroz vaš
program Podrška neperfekcija do sada prošlo oko 4000 porodica. Hajde da krenemo od samog naziva programa. Zašto je važna podrška, a ne perfekcija? Zašto ono što ste rekli ne treba da težimo, treba da težimo, ali ne možemo dostići baš savršenstvo, niti nam je ono neophodno, ali je važno da budemo podrška jedni drugima? Zato što roditelji treba da budu prisutni sada i ovde za ono što se dešava sa njihovom decom. I treba da imaju tu veštinu da čuju šta se dešava sa njima i da razmene to nepristrasno, da ne procenjuju, da ne kritikuju, da je analiziraju. Jer nekako roditelji smatraju da oni jesu najvažnije osobe u životu dece i to je važno da kažem. Ali u isto vreme jako je važno da se čuje dečija perspektiva i da nije bitan količina ljubavi koje roditelji daju svojoj deci. To je važno, to je itekako važno. Ali važnije je to kako deca tu ljubav primaju. To želim da naglasim. Svakog roditelja kada razgovarate sa njim, vi kada ga pitate, on kaže da on daje maksimum i nekada mnogo više od maksimuma. I to je sve ok i legitimno. Ali često se zaboravlja to da to što roditelj, da je to njegov subjektivni doživljaj i da često to nekoj deci nije dovoljno. I važnije je to da čujemo kako dete to prima, nego da imamo taj doživljaj da mi dajemo 1000%, što je sigurno tačno iz perspektive roditelja. Kada govorimo o roditeljstvu, u oktobru nas, rekli ste mi, očekuje jedan veliki događaj i predavanje, jedan vrhunski stručnjak iz oblasti roditeljstva na poziv Fondacije Novak Đoković biće u Beogradu. Jeste, radujemo se tom događaju 7. i 8. oktobra u Beogradu, a onda i u regionu. Nismo ga uzeli samo za sebe, nego smo ga podelili za region. Da, što više roditelja. Jeste, to je Gabor Mate, doktor Gabor Mate, kanadski stručnjak koji se dugo godina, preko 40 godina, bavi traumom. I isto tako će pričati i o malim mikrotraumama. On kaže da postoje traume sa velikim T i traume sa malim T. Traume sa malim T se dešavaju često i u porodici, emotivno nedostupni roditelji, vršnjačko nasilje, i onda ćemo imati priliku da sa njima razgovaramo i da roditelji, stručnjaci, profesionalci, svi oni koji su zainteresovani i postave određena pitanja i učestvuju u intenzivnoj radionici koja je 8. oktobra, a 7. oktobra je to predavanje. Hvala vam mnogo. Hvala najlepše na svim informacijama i savjetima koje ste ovog jutra podelili sa nama. Mi hvala i vama. Današnje druženje završavamo uz muziku. U studiju nam se pridružio i hor Dečijeg kulturnog centra. Dobro jutro, dobrodošli u Zemlju roditelja. Sa nama i Nevena Ivanović, dirigent. Dobro jutro. Imate mnogo članova, neki su danas uspeli da dođu, a neki nisu, ali imate i mnogo nagrada u Dečijem kulturnom centru. Dobro jutro svima, hvala što ste nas pozvali. Pa jeste, evo, ovaj hor prostoji već, kažem, 12. godinu. Imamo zaista dosta nagrada, ali dosta i radimo i dosta vežbamo. Vratili smo se prošle nedelje s jednog velikog festivala u Bugarskoj, Haskovo. 20. jubilerni je bio po redu. Osvojili smo specijalnu nagradu, ali smo se i družili sa jako puno dece iz cijele Evrope. I također smo posle toga imali koncert u Sofiji sa njihovim dečijim horom, gradskim, Bodra Smjana. I eto, vrlo smo zadovoljni, malo smo se družili i lepo smo radili. I tako. Divno, ovog jutra ste sa nama uživo u programu. Šta ćemo čuti ovog jutra? Čućemo Zdravicu, to je inače pesma koja je i himna manifestacije Radosti Evrope. A inače, samo da iskoristim priliku da pozovem svu decu koja bi volala da dođe da pevaju naš hor. Sljedećeg petka, 23. je audicija u 18 sati, tako da, eto, dobrodošli svi zajedno, slobodno. Hvala, hvala najlepše. U narednim minutima uživat ćemo uz hor Dečijeg kulturnog centra. I ovo je bilo naše poslednje druženje u ovoj sezoni. U Zemlju roditelja stižu rode. Zajedno smo stigli do 8. meseca trudnoći i vreme da se na kratko pozdravimo. Simbolično uz Zdravicu. Čuli ste ovu pesmu mnogo puta, poslušajte pažljivo i sada. Uživajte u roditeljstvu i ne zaboravite da baš svakoga dana se trudite da budete što bolji svojoj deci. Thank you.